Svaka veća kiša je i posle nedavne rekonstrukcije problem u najavi kada je u pitanju hala Čair. Prošle godine samo srećom izbjegnuta veća šteta kada je voda poplavila i centralni deo hale Čair i parket na kome se dešavaju sportske priredbe. Trenutna odbrana od tih poplava su džakovi sa peskom. Razgovaramo sa direktorom sportskog centra Čair, Draganom Perićem. Gospodine Periću, može li nekako dugoročno da se reši taj problem sa poplavama? Pa može, ali bi, ako mi dozvolite, ušao jedan hronološki red da kažem da ona stara hala, pre renoviranja, mi smo preduzeli određene mere upravo zbog činjenice da je sama hala projektovana ispod nivoa kanalizacije. I imali smo i ranije tih problema kada je velika atmosferska padavina i voda je ulazila u delove hale. Ali nikad nam se nije desilo da poplavi borilište. Mi smo nekako tim nekim barikadama koje smo stavili na nultoj tački sprečavali slivanje vode. Renoviranjem hale, po standardima međunarodnih asocijacija, uklonjene su sve te barijere. Postavljene su rampe za lica sa oteženim potrebama, znači sa licima invalidni, koji je bukvalno napravljen koridor za ulazak vode u halu. To što se desilo prošle godine je bila jedna velika elementarna nepogoda. To je ličilo na jedan planinski potok koji je bukvalno ulazio i slivao se iz pravca elektrodistribucije. I ono niko živ nije mogao da zaustavi. Ako vam kažem da je u onom delu gde su bila dupla vrata izuzetnog kvaliteta, bila visina vode čak oko 1,20 m. To je sve pokidano, uletelo i mi tu nismo imali nikakve šanse da nešto uradimo, osim da saniramo štetu. Ovo što ste vi rekli da smo imali sreću. Sreća je što nismo trebali da zamenimo ceo parket. Zahvaljujući činjenici da je parket jako kvaliteta, radi se o firmi Junkers iz Danske, mi smo ga, zahvaljujući po nekoj proceduri koju su nam dali ovi proizvođači, ispoštovali tu proceduru i doveli do neke vlažnosti od 9%. Čak smo pred kraj morali da malo to dodatno zagrevamo i spasili smo šta se spasilo, spasti moglo. Mi smo to izlakirali, doveli u funkciju i spasili to prvenstvo. Znate da je bilo... To je bio... Problem je, međutim, nastao što su i određena postrojenja bila ispod vode, gasni kotlovi. Mi smo bukvalno morali da napravimo jednu nemoguću misiju da gasne kotlove pretvorimo u elektrokotlove, jer nije bilo vremena da čovek koji se time bavi, a znate, morate da ispoštujete proceduru, tenderi i tako dalje, znate, administracija je nemilosrdna. Sve u svemu, imali smo jedno gorko, loše iskustvo i mi smo ukazali nadležnima gde su te tačke kritične i mi smo samo inicijativno uradili jednu branu, ako prolazite tamo da je nekada radnički imao svoje prostorije prema ovom kafiću Pleasure. Tu smo postavili jednu blokadu od peska. Verujte da to nismo uradili. Skorašnjan grad, skorašnji grad i skorašnja poplava imala bi isti epilog. Bukvalno smo u zadnjem minutu zaustavili dovođenje vode u halu. Imali smo prodor sa onog dela gde je mediko blok. Jasno, ali upravo zbog toga sam pitao da li je to moguće dugoročno rešiti, da se ne bi rešavalo to nasipima peska ili džakovima sa peskom na ulazu. Pa evo ovako, mi smo se pre svega obratili direkciji izgradnju grada. Znači, to je ustanova, odnosno javno preduzeće koje u stvari radi te vrste poslova. Trebalo je da se odradi niz promjena u kanalizacijom sistemu. Kao što znate, hala Čaira ispod nivoa 9. brigade. Sva voda se sleva ovamo. Bilo je neki govor, dolazio je veliki broj ljudi stručnih koji su rekli da treba da budemo prevezani na drugi deo. Mi smo tražili da se naprave mali bedemi na tim ključnim mestima. Nama je to obećano. Međutim, iz nekog razloga nije se stiglo. Ne znam zbog čega, nemam odgovor za to. Sa ove tačke gledišta, jedino što možemo da uradimo, a da je koliko toliko sigurno, da mi vratimo opet te blokade na ulaznim mestima. One bi bile u vidu ležećih policajaca, znate, da mogu da vozila prelaze i ovo.
morali bismo opet da napravimo pragove po celoj dužini hodnika da ne ulaze u kancelariju svlačionice od nekih 5 do 10 cm, jer to smo ranije uradili zbog toga. Sada, pošto smo primorani od strane međunarodnih asocijacija, oni traže određene uslove i sad vidite, mi imamo jednu vrlo neprijatnu situaciju da moramo da ispoštujemo standarde kad su međunarodne utakmice koje nisu stalne, a s druge strane trpimo stalnu štetu. Stalno smo mobilni. Ali evo sad kažete, uslove međunarodnih organizacija, da prilikom rekonstrukcije stadiona Čajer, pa i hale Čajer, to se isto pričalo, da se rekonstruišu tako da budu u skladu sa međunarodnim standardima. Na kraju se ispostavilo da hala čak ne ispunjava neke propise po pitanju visine plafona, pa je to nekako prevaziđeno, ali kako su te stvari sad postoje glasine da stadion Čajer ne ispunjava uslove po pitanju atletske staze? Ili ima istinu u tome? Pazite, trebalo je da bude 10 staza da bi moglo da bude svetsko prvenstvo. On ispunjava samo do određene granice. Znači, ima neki standardi Atletske federacije da do 8 staza mogu da se određeni nivo, ja nisam siguran da li je to do evropskog ili balkanskog nivoa, ali svetska i olimpijada, ako bi se hipotetički održala u Nišu, to već nemamo standarde, jer nemamo dovoljan broj staza. Inače, što se tiče ostalo, to je samo kvalitet same tartan staze. Jedina greška koja je napravljena, sad, da li je to iznuđeno, to je da je istočna tribina trebala da bude mesto gde bi bila ta glavna loža. Sada je po tim standardima FIFA, UEFA, to mora da bude na zapadnoj tribini, jer to su standardi. I sada, ja sad ne znam, to već mora da pogledaju ovi ljudi koji su u asocijacijama tim međunarodnim i ovim našim domaćim, da li stadion Radničkog ispunjava te uslove za međunarodne manifestacije. Dobro, zapadna tribina je u najavi, tačnije rekonstrukcije zapadne tribine. Šta se dešava sa tim? Ovako, prema mojim saznanjima, treba da se radi, mora da se poruši do temelja i da se napravi nova. Kada to može da se očekuje? To precizno ne mogu da vam kažem, jer je to sve u ingerenciji grada. Znači, sportski centar Čajer je samo neko ko to treba na kraju da primi kao, znate, sva imovina, sva sportska infrastruktura zbog naših građana je vlasništvo grada. To se samo daje na korišćenje sportskom centru Čajer. Znači, svi tenderi, svi radovi, to ide preko grada, odnosno grad koga izabere, da li je to direkcija izgradnje grada ili adekvatna firma koja prođe na nekom tenderu. Je li ima neke informacije kada bi moglo da se očekuje završetak svih radova na preostale tri tribine, odnosno na ostatku stadiona? To su rokovi istekli odavno. Tako je. Neki preliminarni razgovori koji su obavljeni, odnosno neke informacije koje sam ja dobio, da smo mi u jednom trenutku trebali da preuzmemo stadion ove sve tri tribine, da on zadovoljava sve te potrebe. Zašto se zastalo, ne znam. Ali one nisu završene? Ne, trebali bi do juna da budu završene, na to sam mislio. Dobro. Znači, kad budu završene... Do juna ove godine? Tako sam ja dobio od mog tehničkog sektora. Da li će to biti, verujte, ne mogu da vam precizno kažem. Nemam takva saznanja. Budimo realni. Situacija u zemlji je teška, u gradu još teža, sve to ide na budžet. To je već viša matematika za mnogi, a kamoli za mene. Šta se dešava sa Kuglanom? Tu je bila priča da je to trebalo da bude još završeno još maja, ako ne grešim, 2012. godine. Međutim, bilo je tu čak i nekih hapšenja. Nažalost, epilog je tog te Kuglane bio da su dvojica naših kolega bili uhapšene. Bili su u istražnom postupku. Ja mislim da je protiv njih pokrenut postupak. Oni su sad pušteni, brane se sa slobode. I kao treći učesnik ili saučesnik, kako da ga nazovem, je gospodin iz Sombora koji je trebao po nekom... Vlasnik firme. Tako je. Koji je trebao po nekom dogovoru sa sportskim centrom Čajer, koji je potpisan ugovor, da ispostavi adekvatnu opremu, da demontira staru opremu, da ovu postavi i da na kraju izda sertifikat da bi mogle da se te malo jače manifestacije održavaju, da ne bi naši kuglaši morali da idu da se takmiče van Niša. Ovako, koliko ja znam, a ne bih da pričam više zato što je ta stvar tužilaštva da ne bismo mnogo pričali, ali ajde da zadovoljimo potrebu naših građana. Dobro, da ne idemo u krivični postupak, ali šta se dešava sa Kuglanom? Pa Kuglana i dalje stoji tamo gde jeste, ista Kuglana je ostala stara. Mi smo se potrudili samo da je koliko toliko sposobimo da ljudima omogućimo
da tu staru kuglanu dovedemo u funkciju da oni mogu da treniraju. I dalje mogu samo niže kategorije, odnosno niži rangovi da se takmiče, ovi ne. Ovo čekamo epilog suđenja. Bilo je najava, izvršni direktor Direkcije izgradnje grada Branislav Jovanović je septembra 2012. najavio mogućnost da se u okviru bazena Čajer napravi akvapark. Kako su te stvari? Deo prostora od olimpijskog bazena prema pruzi do ovih naših stočionica desno prema terenima železničara je napravljen jedan rekreativni bazen, nazire se školjka i vidim da su neki radovi nastavljeni. Verujte, nemam nikakve informacije. Da li je moguće da vi kao direktor nama, ne znate šta se dešava? Pa evo, upravo sad to pokušavam da vam objasnim. Nama je rečeno za prošlu godinu, a evo sad i ove godine, očigledno nedostatak novca. Ja sam to čak imao u ekspozeu kada sam trebao da bio u Skupštini grada. To nam je bio jedan od prioriteta jer bi to značajno povećalo kapacitete sportskog centra Čajer i u finansijskom smislu, i u kvalitativnom i kvantitativnom, da bismo mi mogli neke svoje probleme da rešavamo. Nažalost, prema ovoj trenutnoj situaciji, ja mislim da taj bazen neće biti skoro završen. Jedna od ideja, a mislim da su vaši novinari bili kod gradonačelnika kad smo bili na gradskom veću, je da se pokuša da se dođe do javno-privatnog partnerstva, da se dođe do nekog partnera koji bi ušao sa nama i da napravimo jednu takvu priču, da dobijemo akvapark. Ideja postoji, dobra volja postoji. Ja se trudim da dođemo do toga, međutim, kao što vam je poznato, sportski centar Čajer je ustanova. Mi smo indirektni korisnici, mi sve ostvarujemo preko naše resorne uprave, pa onda to ide preko uprave za financije, pa onda do gradonačelnika. Nažalost, takva je procedura. Javno preduzeće imaju drugačiji koncept, oni malo lakše dolaze do tih partnera. Ako ne grešim, vi ste lično najavili ili bar govorili o potrebi da se rekonstruiše zatvoreni bazen. Tako je. Dokle si stiglo sa tim? Zatvoreni bazen je doživao svoj sub maksimum, ako ne i više nego što smo očekivali. Znači, tu 20 godina, 15 do 20 godina, to je neki plafon. 10 do 15, ali ajde, mi smo Balkan, pa možemo malo i da produžimo tu. Mi smo prešli sve moguće standarde. On je u vrlo, vrlo lošem stanju. Ono što građani ne vide, to je onaj deo ispod bazena, koji mi lavovski održavamo, ali ne znamo dokle ćemo moći. Da li je ugrožena bezbednost možda građana? Ne, na sreću nije. Na sreću nije. Znači, dole su celokupne instalacije. Vodovodna, kanalizaciona, vazdušna, pumpe i tako dalje. Ne znam koliko je vama poznato i građanima Niša da bazen je na takvoj lokaciji da njemu pumpe mora da rade 24 sata. U protivnom, sva voda bi izbila odozdo. Ne znam da li vam je poznato da mi imamo sopstvenu vodu koju koristimo, što je velika stvar za uštedu, jer mi smo to od prošle godine počeli da radimo. Imamo neku svoju vodu koja je 35 do 40 litara u sekundi i time štedimo gradskom budžetu negde oko 500 do 600 hiljada na mesečnom nivou. Sada smo u fazi da hoćemo da tu istu vodu koja je jako dobro kvaliteta sprovedemo za tuširanje. Naravno, nije za piće. Pitali ste me da li je nešto preduzeto. Imamo odobrenje od strane grada. Predviđena su sredstva od nekih 17 miliona dinara. Ne mogu sva sredstva da zadovolje. Ta sredstva ne mogu da zadovolje kompletan renoviranje. Ali delimično možemo i mi smo već krenuli u proceduru. Obavestili smo toplanu i obavestili smo Zavod za izgradnju. Zavod za Ljubiša Mitić. Urbanizam. Tako je, Zavod za urbanizam. Oni treba da urade te idejne projekte i Zavod za urbanizam bi trebalo da se bavi onim problemima koji se tiču građevinskih radova, a toplana bi trebalo da se bavi ovog ostalog elektromašinskog postrojenja. Da li postoji šansa da to bude gotovo do ove kupališne sezone? Što se nas tiče, mi onog trenutka kad dobijemo sredstva, mi krećemo. Koliko je potrebno? Ali da vam kažem nešto, to neće uopšte usporavati ni ugrožavati rad. Sve se radi ispod. Jer mi celokupnu aktivnost selimo na otvorene bazene. I mi ćemo sukcesivno, deo po deo, jedan po jedan bazen da radimo. Znači, niti će to građanstvo da oseti, niti će biti prekida.
Znači, mi ćemo to da radimo sukcesivno i postepeno. Onoliko kako nam prihod stiže. Nadamo se da ćemo da uspemo, jer tu je vrlo bitna instalacija elektrovodovodna i bitno je da obezbedimo podno grejanje i ventilaciju. A treba nam najmanje još toliko para da bismo mogli da kompletno ovo. Još nešto da vam kažem što je vrlo bitno. Mi smo predali 3 projekta mimo gradskog budžeta ka Republici. Jedan je za solarnu energiju, drugi je za tu toplotne pumpe koje trebamo da obezbedimo grejanje posebno. I mislim da je treći za kompletnu zamenu svih ovih portala koji su nagreženi od strane... Da, krajnji cilj svega toga je ušteda energije. Apsolutno. I novca. Evo, samo ovim putem smo 600.000 uštedili što sobstvenu vodu koristimo, mislim. Pričat ćemo sledeće godine da vidimo da li ste to realizovali, da li ste uštedili koliko. Ja se najiskrenije nadam da hoćemo. Hvala što ste bili naš gost. Bila ovo emisija 15 minuta, moje ime je Predrag Blagojević.